Dobar dan, dobrodošli. Danas je meni veliko zadovoljstvo što je Saška Sokolov sa nama. U ime opštine Pirot i moje lično ime želim da je pozdravim, da je čestitam od srca ovaj izuzetan uspeh za njen lično, a posle toga i na neki način i ona naš predstavnik Pirota u Hrvatskoj bila ovog puta, jer je to bilo evropsko prvenstvo za osobe sa invaliditetom, na koje se ona izuzetno dokazala, osvojila medalje. U isto vreme želim da čestitam i to što je ona odličan student na defektologiji, što je i uspeh pored celog sporta i svih tih takmičenja da uspe i da školu ne zapostavi. I mislim da je odličan primer i ostalim njenim vršnjacima kako da uspeju da uklope sve i sport i školu i društveni život, nadam se. Tako da je odličan primer. Ja bih htjela da popričam ovako, neformalni razgovor i da nam ti kažeš u stvari kako je bilo tamo, kako su tvoji utisci i šta je sve bilo. Pre svega, dobar dan. Pa, s obzirom da je meni ovo prvo veliko takmičenje, ja sam prezadovoljna samim tim organizacijom i velikim brojem zemalja, to je tačno 22 evropske zemlje, tako da je bilo čast i privilegija učestvovati na ovom velikom takmičenju, upoznati druge osobe koje razgovarati sa njima, ali sve je to bilo lepo. Najlepši deo bio je takmičenje. Kaži mi, šta si ti sve učitala koje takmičenje? Ja se takmičila 17. sam bacala koplja, 18. jula bacala sam kuplja. To je baš zahtevno za jednu damu. Da. Kaži mi, ti si trenirala u Pirotu neki sport još ili? Da, treniram rukomet i dalje. Skoro već 11 godina, polako ulazim u 12. godinu. Tako da ceo život sam bukvalno u sportu. Svaka čast. Koliko to iziskuje sati dnevno treninga? Pa kada treniram ovako imamo po 2 sata treninga, kada su pripremam onda 2 puta dnevno, tako da skoro 4-5 sati sam na terenu. Čak i po ovako toplom vremenu? Da. Nema kiša, nema sneg. Ne postoji odmor, da li je kiša, sunce, mi moramo treniramo. Svaka čast, svaka čast. Ti si velika poruka svim devojkama i momcima u ovom gradu i u ovoj Srbiji u stvari, ne samo gradu, predstavnica naša u Hrvatskoj. Mislim da je to izuzetna čast bila i privilegija. Da, jeste, s obzirom, Pirot je mali grad, da ima jednog ovakvog predstavnika. Naravno, ja ću se truditi i u budućem da predstavim Pirot što boljom svetu. Mislim da je ovo novina do sada. Nisam i vidjela tvoje lice. Imamo puno uspešnih sportista, imali smo i prijene ovde i razne događaje, ali baš mi je drago da tebe lično upoznam ovog puta i želim ti puno uspeha. Hvala. Da li mi radu. Ti poželim svu sreću. Hvala. Te poljubim. Čestitam. Hvala. Bravo. Hvala.